Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. Pa za vas nema ni noći ni dana slobodno. Tokom noći ste podigli ekipu, došlo do velikog kvara u Bek Bašti i to je jutro strano sanirano. Na nas posao je takav da, nažalost, nema dana noći, nema praznika, 365 dana moramo da radimo. Jednostavno hoćemo da svi naši sugrađani budu zadovoljni kada je vodosnabdevanje u pitanju. Mi jesmo noćas imali jedan malo veći i teži kvar. Bek Bašta ili četiri ulice u tom naselju su ostale bez vode. To je veliko naselje, dosta ljudi živi. Dosta ljudi tamo živi. Ono što smo odmah mogli da uradimo, tamo je bila cisterna za vodu, a radovi su se odvijali tokom noći, negde oko 4 sata noćas ili jutros kvar je otklonjen. Sanirali smo znači sve to, tako da su ljudi jutros imali vodu. Mi smo se čuli noćas, vi ste bili na terenu, dali ste nalog i sve jutros rano završeno, cisterna je došla već oko 11, tako da su ljudi mogli da koriste vodu. Jer sve, ali bez vode, pa i noću. A ne može se bez vode ni 5 minuta, kamoli više, zato smo se i trudili da taj kvar ne traje dugo. Kažem, u ovom slučaju, eto, jednostavno, desilo se ono što mi već godinama radimo, pokazalo se da je jako, jako dobro, to je zamena cevi. Evo i ovde sada vi ovo što snimate je zamena pre svega azbestnih cevi. Znači, tamo se isto desilo kvar na azbestnoj mreži. I jednostavno sve je to dotrajalo, znači mi već godinama, svake godine, najmanje 3 km vodovodne mreže zamenimo.